Ćao svima, nadam se da ste dobro i dobrodošli u još jedan novi video. Evo nas u potpuno novom okruženju, ja uživam ovim novim pozadinama i nadam se da vam se dopada. Ukoliko vam se dopada naša promena, lajkujte ovaj video obavezno i obavezno ono što volim da kažem, vezano za svaku temu pišite komentare i pišite svoje iskustva. Nešto što sam primetila i što definitivno vidim da se događa jeste da kada ja snimim video na neku temu, a vi se onda raspišete ispod, apsolutno nečiji odgovori mogu da pomognu nekome, možda i više nego sam moj video. Tako da, apsolutno sve o čemu ja pričam, ukoliko imate neko svoje gledište, svoje razmišljanje, svoje iskustvo, volela bih da podelite u komentarima i ja to čitam, tako da radujem se da čujem i šta vi mislite. Ele, kao što vidite, današnja tema, ja mislim da će me dragi muškarci odmah napljuvati i da po svom dobrom pravilu koje primećujem, neće ni odgledati video, već će samo na osnovu naslova ostaviti komentar. Klasična muška, muški način razmišljenja. Ali, ele, kao što vidite, naslov videa, odnosno tema kojim ćemo se baviti jeste 4 tipa muškaraca, drage žene, od kojih treba momentalno da bežite. Ne zato što su opasni, ne zato što su... Zato što će vam možda sa njima biti grozno u smislu da će vas varati i ponižavati, da ćete imati možda onaj toksičan odnos, već zato što će vam s njima jednostavno biti loše. Na onaj možda i najpodmukliji način, a to je nedovoljno loše da odete, a opet nikako dobro. 4 profila muškaraca sa kojim će vam biti na svakodnevnom nivou teško, mučno i naporno. I nismo imali ovu temu do sada. Neću se ovom prilikom baviti ni manipulatorima, ni muškarcima koji varaju, koji lažu. To su vrlo očigledne i ekstremne stvari. Ovo su one stvari na dnevnom nivou koje vas smaraju, koje vam onako nasitno kradu životnu energiju. I ja bih negde ove muškarce nazvala krvopijama, odnosno muškarcima koji će vas iscediti, a da ni ne primetite, postaćete jedna od onih žena kakve ni ja ne volim. Džangrizava, namrgođena, nervozna i tako dalje i tako dalje. Boki, jel se slažeš da postoje, mislim, postoje ovakve žene takođe, neke od ovih osobina svakako postoji kod žena, ali sada pričam konkretno o muškarcima. Itekako. Oni nasitno, oni energetski vampiri. Pijavice. Pijavice. Prva osobina, verujem da ovo i muškarcima smeta, ali mislim da je kod žena to još ekstremnije, odnosno da će ženu mnogo više ova osobina oštetiti ako je njen partner bude imao, a to je izbegavajte lenje muškarce. Generalno izbegavajte lenje ljude, kada kažem lenje objasniću, ali ljude koji su tromi, kojima nije do života, koji mrzi da žive. Znači, oni će vam ukrasti energije da nećete moći da se povratite. I pritom ne mislim da muškarac mora da bude svaki, ne znam kakav biznismen, da se bavi ne znam kakvim poslom, ali je jako važno da je kao čovek vredan i jako je važno da u okviru onoga čime se bavi bude ambiciozan i da ima želju da napreduje. To će mnogo uticati na vas i mnogo je drugačiji osjećaj biti sa osobom koja ima neku životnu svrhu kojoj teži, koja radi na nečemu iz dana u dan, koja samim time i emituje neki entuzijazam, koja emituje neku energiju koja se kreće, a ne muškarac koji sedi i kojem je glavno dešavanje šta će sledeće da bude na TV-u. Jel se slažeš, Boki? Ova osobina posebno za ženu može biti pogubna zato što to automatski na vas svaljuje ne samo težinu sopstvenog života, a zapravo partnerski odnos bi trebalo da na neki način dovede do toga da podelite obaveze, odnosno da vam bude bar malo lakše nego kad ste sami, nego ćete morati još da vučete jednu osobu koja je u potpunosti se ovako pustila i svom svojom težinom vam se navalila na kičmu. I koliko god da mislite da ćete vi to moći i koliko god želele da to možete, sve vi koje smatrate ste super žene, majke, kraljice, verujte mi, u jednom trenutku će vas to do te mere iscediti da ćete se pitati šta mi je ovo trebalo. Dakle, jako bitna stvar, lenjost možda nije upadljiva kao varanje, dajem primer, ali može na duže staze da vam čak popije mnogo više krvi ako imate nekoga koga morate da molite za najbanalnije dnevne stvari, od toga da li će se zameniti sijalica, auto odvesti na popravku, do toga da li će uopšte ta osoba raditi bilo šta, imati posao
posao i tako dalje. Da li će na kraju krajeva ustati iz kreveta i odmah da vam kažem, takva vam osoba, takva osoba ne treba nikome. Posebno ukoliko ste i same žene koje žele nešto od života, koje imaju neki svoj cilj i ambicije, ovakve muškarce će vam se možda i pojačano lepiti jer oni vole da se kače, kao i obrnuto žene, ali je jako važno da to prepoznate i da shvatite koliko ta možda u početku sitna mana u perspektivi može da bude nešto što je katastrofalno. Jel se ti slažeš? Mada i žene ovo mogu da svojom nekom lenjošću i inertnošću da udave muškarca. To. Ne znam da li postoji nešto gore nego ono len čovjek kod kuće. Koji ne mrda. To je nebitno, žena, muškarac. Koga moraš da moliš da se pokrene za bilo šta. To je kao da imaš dete koje pritom ima pravo da odlučuje. Dete tu bar možeš do neke godine nešto da narediš i da ga nateraš, a ovde spasa nema. I po pravilu će takve osobe biti besne na vas kada nešto nije urađeno i nekako će uvek drugi za njih biti krivi. I što god vi uradite na kraju neće biti dovoljno dobro. I ovde idem na drugu osobinu, a to su... Pa ja to volim, mislim sad bi upotrebila neki drugi izraz, ali neću, bit ćemo fini za sada. Kako da kažem, pa reći ću senatori, smarači, može i to. Ljudi koji uvek u svemu traže manu. Znači ništa dosadnije, ništa napornije od ljudi koji koliko god oni ne radili ništa, a baš zato i ne greše nigde, jer jedini način zapravo to je ono što je jako važno, znate, da nigde ne pogrešite, jeste da ništa i ne preduzimate. I onda je to najsigurnija pozicija. Ja neću da radim ništa, ali zato ću da gledam šta ti radiš i ovako da mlatim prstom i da svemu tražim grešku i manu, jer sam ja, iznad tebe. Ti ljudi koji vam u svemu samo traže grešku, koji nikada ne umeju da vam daju kompliment, ali zato uvek mogu da primete da li vam je trepavica otišla ovamo, da li vam je boja laka za nokte... Različita, ne? Ili uopšte je nema? Imamo neke koji ovde stalno komentarišu lak za nokte, ali nećemo ni... Nije vezano za to, ali da li se lak za nokte slaže sa kaišem i da li si, ne znam ja, ručak posolila ovako ili onako i da li je ovde ova figurica tu ili si je pomerila, znači ljudi, to je takvo smaranje i to su ljudi koji su svesni da ne rade ništa i koji su svesni da verovatno ni u čemu nisu dobri i onda moraju sa sebe da skrenu pažnju time što će vama non stop loviti grešku. E sad zapitajte se, ukoliko ste u takvom odnosu, kako izgleda život gde vam se konstantno lovi greška. Pritom, podvlačim, ja uopšte ne smatram da je bilo ko od nas dužan da bude nepogrešiv. To je pod broj jedan, apsolutno. Nametnuti sebi ideju da ne smeš da imaš grešku, jer tu postoji neki kontrolor koji će momentalno primetiti i naglasiti, to je toliko naporno i toliko vas dovodi do toga da vam svakodnevni život bude kao neki hod po jajima, gde stalno mislite šta ću sad pogrešno da kažem, da uradim. I onda, naravno, u takvom raspoloženju vi se sve više stežete i zapravo sve više i počinjete možda da grešite. I tako da vam takvi ljudi zaista onako na jako brz način mogu oduzimati energiju, mogu vas stalno stavljati u taj osjećaj da niste kako treba, da niste dovoljni, da treba stalno nešto iznova da se dokazujete. I s treće strane, dovešće vas do toga da ste uvek na oprezu, da nikada u svom odnosu zapravo niste opušteni, a odnosi i služe da se u njima osjećamo, posebno te neke stabilne i duže veze, bezbedno, slobodno sa osobom koja nas poznaje, koja nas prihvata. E, vi tu taj osjećaj prihvatanja od strane druge osobe nemate. Imate samo jednog onako nadzornika koji je večito nezadovoljan, a koji kada biste se malo izmakli, zapravo ne radi ništa, jer je to jedini način da ni u čemu i ne greši. I kada biste na njega primenili sve standarde koje on zahteva od vas, tu bi tek bio haos i tu bi tek bila katastrofa. I takvi ljudi se najviše bune kada neko pokuša samo da njihove standarde primeni onda na njih same. Jel ti imaš iskustva s ovim, Voki? Ne nekog ogromnog. Ogromnog? Ne nekog ogromnog. Ne nekog ogromnog, od žena koje su takve, da, koje drobe. Mešalice. E, a treća stvar bi bila, opet negde se nadovezuje, malo ekstremnije od ove dve i lakše uočljivije, ali je opasno zato što mnogi ovo mešaju sa ljubavlju, a to je ljubomora. Ljudi koji su ljubomorni, ne misli sad na onu dozu ljubomore gde on vas vidi da, ne znam, nija...
igrate u klubu sa nekim bivšim dečkom, naravno da se to nikom neće svidjeti. Mislim na muškarce, a i na žene, koji na svakih 5 minuta proveravaju da li ste bili online na toj toj aplikaciji. Šta si rekla tom i tom i zašto si, ne znam, ja stigla ti je poruka od mene, trebalo ti 30 sekundi da odgovoriš. Ja sam rekla, ja sam napisala neki status skoro, pa su se mnogi smeli, ali da, si nekada može samo da znači masne su mi ruke. Ono kao, sačekaj, minut, radim nešto s rukama. Ta vrsta kontrole i ta vrsta ispiranja mozga, slobodno mogu da kažem, na duže staze je jako naporna. Mnoge žene ovo opravdavaju time da je nekom jako stalo, da je on zaljubljen, da on ih voli i tako dalje. I baš zato se ljudi upletu u odnose gde na kraju budu kontrolisani, gde zapravo vi kao jedna odrasla osoba morate za svaki svoj postupak, pokret, poziv telefonski da se pravdate nekome, a ja sam sigurna da već posle 15. godine niko od nas, mada i pre, ne voli da se pravda čak ni roditeljima, niti da se pravdate za svaki udah u danu. Ovde pričamo o ljudima koji zahtevaju da im polažete račune, da imaju apsolutni uvid u vaš život, što bez obzira koliko god vi ne krili ništa, u jednom trenutku počinje da bude naporno i vremenom ćete početi da nasitno lažete oko potpuno bezazlenih stvari samo da bi uhvatili malo vazduha u svom životu. Inspektori. Ja sam imala jednu situaciju pre puno godine gde mi je do te mere bilo ono da sam čak počela da lažem gde idem kad sam odlazila na trening. Dajem banalan primjer. Znači, apsolutno ne pričam o tome da vi zapravo nešto radite što ne bi trebalo, već da u toku dnevnih stvari želite malo prostora za sebe koji neće biti stalno pod nadzorom nekoga. Da li ste bili sad u WC-u, da li ste uradili ovo, da li ste se čuli s tim i tim, pa onda naravno i kontrola toga s kim se družite. Da li je ova drugarica potencijalno opasna, da može da vas odvede u neko društvo i slično. I onda to postaje kao jedno ropstvo. I to je svojstveno i ženama. Ali negde mislim da su u ljubomori, kada su ljubomorni, ipak ekstremniji muškarci. Mada žene su češće možda ljubomorne, a muškarci su ekstremniji ljubomorni. Ti koji su ljubomorni onda prave veće scene i više dave nego što možda to rade žene. Ili se prosto žene manje opiru. Muškarac, kada žena ljubomoriš, on okrene se, ode, zalupi vratima, a žena se još jadna trudi i izvinjava. Tako da to bi bila grupacija koju zapravo treba da izbegavate ako to primetite, jer na dnevnom nivou, na duge staze, može da vas dovede da postanete rob sopstvenog života. Jel se slažeš? A meni je krivo što vi ne možete da vidite Bokeve facijalne ekspresije. Vidjet ćemo na 50. Požurite ljudi više da ga vidite. Ali da, evo, svi imamo iskustva sa tim. Ja verujem da je svako od nas nekada bio u toj situaciji i da je svako od nas pomislio ova osoba ovako ponaša jer me prosto previše voli. Ja ne znam da na planeti postoji biće koje nije doživjelo. Bukvalno opasno je baš zato što to mešamo kao pa brine. Pa onda uvek te osobe koje ljubomorišu neće on reći ej, ja sam ljubomoran i ja ti branim, nego brine za tebe, to, ne treba tu, nije to dobro po tebe, ne ide mi to uz tebe, itd., itd. Uvek je to upakovano u neke dobre namere i tako od tih dobrih namera vi završite u paklu, ali bukvalno i onda bude kukulele. Pozivi, poruke, bukvalno osjećate kao da ste sve vreme pod nekim kamerama, a to je zaista naporan način. I način na koji ne treba da živite sopstveni život, ako se slažem. Moki, samo klima glavom. Četvrta grupacija ljudi, odnosno četvrti tip osoba koje treba da izbegavate i sa kojima definitivno nema neke, ajde da kažem, preterano svetle budućnosti. Vi možete s tim osobama živeti i taj život može da se odvija, ali da li će biti srećan, to je već pitanje. Jesu ljudi, dosta liče ovim lenjivcima, ali zapravo ljudi koji su
polu depresivni, polu negativni. Ajde, reći ću na onaj način besni na ceo svet i niko im ni za šta ne odgovara. To je negde miks ova, možda ove prethodne tri kategorije. Dakle, ti lenji, pa onda počnu i da vam love grešku, uz to su i ljubomorni, onda dobijete ovaj kao jednu ono unapređen, advanced kao verziju. To su ljudi koji od onako, do pre podneva mrze sebe, od popodneva mrze ceo svet, odnosno do podneva mrze sebe, posle ceo svet. Ljudi koji su večito nezadovoljni, koji večito traže krivicu u drugima, koji su ljuti stalno na neke veće faktore od samih sebe. Dakle, uvek im je kriva država, kriv im je svet, kriv im je, ne znam, ja horoskop, vreme u kome živimo, mesto u kome, na kome žive, da li je pala kiša, nije pala kiša i tako dalje. I oni bi mnogo toga, oni za razliku od ovih lenjih imaju gomilu planova, ali nekako to nikada ne mogu baš zato što žive u Srbiji. Ili baš zato što je pogledaj šta nam rade. Ja volim tu rečenicu. Da. Ljudi koji uvek svoje planove, navodno, zapravo i nemaju planove, nego samo se sami sebi pravdaju, vezuju za neke faktore koji ih ograničavaju, a na koje oni nemaju uticaj. Dakle, nije kao, uradit ću to kad ja nešto rešim. Ne, ovo ne može da bude rešeno jer nemamo uticaj na to. Dakle, u najmanju ruku, ako ti je problem što živiš u Srbiji, pa idi iz Srbije. Ako ti je problem što je ovako, ti promeni to ovako. Ali prosto, to su ljudi koji će uvek neke svoje ideje i neke svoje pomake vezivati za nešto nad čime nemaju uticaj i onda u tome nalaziti opravdanje zašto su konstantno neuspešni. Ne trebaju vam osobe koje sa sobom vuku taj ukus neuspeha i taj vibe neuspeha, jer će to je kao zaraza. Ja zaista mislim da takvi ljudi, bukvalno kada se nađu u okruženju, to je kao da celu ono prostoriju zatruju tom svojom energijom. I ako provodite svaki dan s tom osobom, da, postaćete vi jedna jako mračna, večito ljuta osoba na ceo svet, osoba koja je stalno nešto drugo krivo i koja je stalno ulozi žrtve zapravo. Takve osobe nesvesno, a nekada i svesno, u potpunosti moć daju faktorima koji su izvan njih i na taj način se brane da ne preduzmu ništa. To su ljudi koji će uvek nalaziti razlog zašto je nešto nemoguće, zašto sada ne može, zašto to nije pametno, zašto u tome uspevaju samo prevaranti i ovakvi i onakvi. Dakle, ljudi koji su negativci, koji su mračitelji, koji uvek u svemu vide crno, koji nikada ni u čemu ne vide šansu, koji nemaju želju za napretkom, koji su zapravo miks ove prethodne tri kategorije, su ljudi koji će vas ovako, kao zmija žabu, udaviti i ostaviti bez ikakve ideje da u životu može nešto lepo, novo da vam se desi. Zapravo vam treba osoba sa kojom ćete osjećati da u životu imate prilike, sa kojom ćete osjećati da u životu imate čemu da se radujete, koja će, kada vidi neku ideju, reći, ajde da vidimo kako ovo može da ispadne. Ja ne znam da li će ovo da uspije ili ne, ali hajde da ja uradim šta je do mene. Neće se vaditi stalno na neke okolnosti. Treba vam osoba koja će, da, bit će stalo do vas, ali vas neće kontrolisati, nego će brinuti za vas. Potpuno je okej da osoba s kojom ste proveri gde ste, ako je recimo 3 ujutru, a vi niste kod kuće, da li ste bezbedno negde stigli. Ali nije okej da vas osoba zove 20 puta u roku od sat i po vremena kada pijete kafu s drugaricom. Dakle, razlikujte zdravu brigu i razlikujte patološko ljubomorisanje. S druge strane, potpuno je okej da osoba s kojom ste u zdravom odnosu vam ukaže na grešku, ali iz želje da vama bude bolje i da to rešite, a ne iz želje da vam ona pokaže kako je bolja od vas i kako vi nemate pojma. I da vam konstantno iz dana u dan samo lovi greške. I da, nije bitno da budete sa osobom koja možda ima neke megalomanske planove. Nemamo svi iste apetite i nemamo svi iste vizije života. Potpuno je okej biti zadovoljan sa tim što imaš, ali je jako loše i destruktivno biti s osobom koja je krajnje pasivna, koja ni u čemu ne nalazi motivaciju, koja vas samo vuče na dole i na koju ne možete kao partner da se oslonite. Za koju znate da nikada neće uraditi ništa, za koju znate da nikada neće možda deo nekih obaveza
preuzeti na sebe da bi vama olakšala i za koju ćete zapravo samo osjećati da vam je teret. Tako da sve ove kategorije raščlanite dobro i zapitajte se da li se možda nalazite zaglavljeno sa jednom od ovih četiri potencijalnih vrsta muškaraca. Pa najgore da, sa miksom sve četiri, ali je jako ovde prisutan jedan fenomen, a to je sindrom kuvane žabe. A to je, znate kako žabu najbolje ubijete? Tako što je ubacite u bure puno hladne vode i onda postepeno pojačavate temperaturu i žaba i ne primeti kada se skuvala. A da ste odmah ubacili u vrelu vodu, ona bi samo iskočila. E tako je i sa ljudima. Postepenim navikavanjem na loše odnose, ne u jednom danu, vremenom ćete uhvatiti sebe da ste počeli da pristajete na nešto za što vam u životu ranije ne bi palo na pamet da biste pristali. Ali ako dovoljno dugo sebe navikavate na loše, na zvocanje, na ljubomorisanje, na nečiju pasivnost, vi ćete vremenom početi da pristajete na to, da sve više preuzimate na sebe i bit će vam mnogo loše, a nećete ni znati zbog čega vam je loše. A ovaj video neka vam bude kao onako šamar otrežnjenja, koji možda neće biti prijetan i možda ćete biti besni na mene što sam vam sve ovo rekla i možda će neki biti besni što nisam navela primere žena, ali bit će i toga. Ali u svakom slučaju zapitajte se da li možda, ako se osjećate da ste stalno nešto nezadovoljni u tom odnosu, da li možda osoba s kojom ste ima neku od ovih karakteristika. Iznenadit ćete se šta biste mogli da saznate. Boki samo klimali, klima, klimali, klima. Boki, najčešće reakcije. Spašavaj se ko može. Da, spašavaj se ko može i tražite osobe sa kojima ćete biti bolja verzija sebe. To bi bio negde najbolji pokazatelj da se sa pravom osobom, to je da postajete bolja verzija sebe u odnosu na ono što ste bili pre te osobe. Ne bih dužila više, imate dosta prostora za razmišljanje. Ukoliko vam se ovaj video dopao, lajkujte ga. Naravno, subscribeujte se na kanal ukoliko već niste. Pošaljite ovaj video svima onima za koje smatrate da bi mogao da im bude od koristi i koje ste možda prepoznali u nekoj od ovih kategorija. Također, pišite predloge za nove teme, šaljite predloge za goste, dajte nam neke nove ideje, vrlo rado ćemo vam izaći u susret. Ukoliko želite, možete i donirati ovom kanalu uplatom na PayPal račun koji se nalazi u opisu ovog videa. Pratite nas na svim društvenim mrežama, vidimo se za nedelju dana u novom videu, a ja vas do tada ljubim puno i Boki vas ljubi puno. Pozdravljam vas!